Šta ima, brate moje, kako ste? Jeste dobro, dobrodošli u novi video. Danas Impe i ja igramo nešto sasvim novo. Mislim, razumiješ, nije novo, izašlo je neki dan. Kontaš Impe već to snima ovu, ono. U pitanju je ni manje ni više nego... Ajmo, Impe, reci ti, buraz moj. Zuba! Tako je. Vi obavezno lajkujte ovaj video, zato što danas otvaramo, braćo, moja Emerald kutiju. Znači, malo sam zabagovu, ali nikom ništa. Također, lupite taj subscribe da postanete najjača, brate, na Balkanu. Idemo, braćo moja, znači idemo na 350.000 subscribera, znači lagano. Impe, koliko ti imaš trofeja, da mi reci, buraz? Ja imam 3.500 trofeja. 3.500, jebote, fest, pa dobar sti, ja imam, znači 2627 trofeja. Pazi, stani. Stani, ljudi, pišite dole u komentarima obavezno vi koliko imate trofeja. Znači, svi pišite broj trofeja koji imate. Također, ako želite da napravim svoj onaj klan, znači i to pišite, znači napravimo bratne klan, to je to kraj priče. A Impe, šta ti misliš, da li da je otvorim sad kutiju ili na kraju videa, a? Šta je bolje? Pa ja bih predložio da je otvoriš sad, znaš zašto? Ja ljudi jedva čekam. Da lajkuju ovaj video, znači kad ti otvaraš, oni lajkuju. Pa ja rekao malo prije, znači čuli ste ga vi, znači, ajmo, Impe, jesi li spreman? Rođen, spreman. 3, 2, 1, sad. Aj, molim te. I jebem ti bika, pa dodio mi bik više, braćo moja. Šta je bilo? Pa šta će bit, buraz moj, pa ja sam se sad razočaru. Nis dobio. Pa, nisam dobio. Ne vezi, u sljedećem videu ću, pa naravno. Ne vezi, mi idemo u prvu partiju, znači lagano, ajmo Impe ready, inače, znači main mi je Nyx, tako da ono s njim najviše igram, imam skoro 1000 trofeja, znači ono doktorski. Impe, kojeg ti zubera najviše koristiš, buraz? Najviše koristim kornjaču, šali, zato što je brutalna, buraz. No, šuti, sam se nadam da neće sad biti toliko loš, zato što obično, znači kad mi snimamo video, smo dosta loši, znači u ovakvim igrama. Tako tu sam ja da se sad kerjam. Šut ti da me kerj, bit ćeš ti bolan. Inače, jaba, Impe isto izbacio video. O, Impe, ubiću ga. A, failo sam. Jaj, zamalo. Nema veze, brze kengur, ne možemo. Evo ga, ubio ga ja. Ma druže, ubio ga, lagano, hashtag što ne pro. Hoću da vidim 3000 komentara, znači odma, to je to, ajde. Impe, halo. Opa, pazi, op. Buraz, ne smije se ovo desiti, to je to, laganici. Ma nema, druže, jesmo tandem. Znači, jesmo tandem, za svaku igricu smo Impe, brat i ja, najjači. Impe, kako ćemo sad? Uvijek je mi dignemo, šta ćeš? Jel, šta ćemo sad, kako ćemo sad, da mi reći? Pa sad polako, znači, taktika je kad ovako prve ubijemo, malo se ovako itema nafarmamo, da kažemo, onda lagano idemo. Ali pošto mi nemamo neke sad iteme. Pa nemamo, da mi je dob, znači zlatne one iteme, to bilo brutalno. Znaš, one spreja. Uj, pa legendary je već posao. Aj vam, imam osjećaj. Pa Impe, halo. Pa buraz moj, zona ide, bježe odavde na vrijeme. Aha, s one strane. Ali možda od vame imaš ti ovo koplje. Imam, odmah sad. Inače, ljudi moji, skontali smo da moramo prići, da budemo blizu da bi obojica dobile. Jer ako nismo blizu, ne dobijemo obojica. Tako je, braćo moje. Dobili smo nove iteme, znači brutalne iteme. A, Impe, jel de, brat moj? Silver, buraz moj, silver. Od vam, silveru, odi vamo, dođi vam. Joj, zuni, jes brza. Sad moramo, Impe, polako, znači sad već ćemo da uđemo u top 10, barem se ja nadam, razumiješ? Pa ja tek sad primijetio, pa ima da vidim. Bukvalno od onih likova više nikakve nisam vidio. Pa nisam ni ja, ne znam što je. Evo vam likova. Sutra nas se boji. To je to, mrtav je ovaj. Mrtav, ba lagano, druže, doktorski, uzmam ovaj heal, uzmamo njegov heal. Sada nam pomogneš. Ne boj se. Čekaj, nema tu nikog. Pazi, polako, ovaj ima zlatnu bombicu. Joj, kad pobijedli, znači vraćamo, stani ja odem s druge strane, Impe. Opa, ovaj mrtav, definitivno. I ja sam, Impe. Kada je poginuo Šone? Dođi vam, Impe. Dođi vam, izvuku. Idem, i poginuo sam, joj, nema šanse. Ne, polako, drž se ti, nemoj mene, pusti mene sad. Probat ću nešto, šuti. Šuti, znači, braćo moje, moram ovako. Ako se slučajno odvoje od mene, ti me moraš spasti. Da, ali mislim da neće. Ne može, bježe odatle, znači sad tebe pratimo. Šut. Ne, vidio sam sad od zuni. Šut, nisam. Šut, polako. Dobro je, ubijaj se ljudi. Oj, kad bi uspio ono Impe uzeti, šta misliš? Oj, sve zlatno, čovječ. Joj, druže. Gotovo je. Ne vezi. Dobro je partija.
A, pa nismo bili loši, ja sam zadovoljan, znači peti, dobro je, idemo sad, znači sad ćemo da budemo treći, pa ćemo na kraju da budemo prvi. Partija broj 2 može da počne, da, da, braćo moja, ovaj, uzeo sam sad ovu gorilcu, razumiješ, šta je? Vidio ovih majmuna ovdje, a joj, ako ubijemo ovog legendari, to će biti brutalno. O, šut, samo udaraj, to, hop. Imam samo jedan item, te molim još te, jedan udara. Op, to, impe, to, moja bombica impe. Moja je bombica. Uzmi, ja onak ne mogu uzeti bombu. Super, odlično. Evo, dobro je ispalo. Dođ vam, znači, slušaj. Slušaj, ovako, najbolje je da idemo, brate, moj sad u travu, kontaš. Zato što ja sam ono gorila i ja kad udarim čeka, znači, druže, tu ti bude kraj priče. Od vam, bolan. Mogu ja nešto predložim, što? Šta ćeš predložiti? Vidi, ako su ljudi došli do ovog dijela klipa, nek napišu dole u komentar legendary bomba. Ma jel ti mene zajebavaš? To je to impe, ovaj, poginu impe. Bravo, legendo, poginit ćeš i ti. Ma neću. Aj, drž ga. Držga, dobro je, živ sam, umro nisam. Ja ne znam što idemo na njih. Šut, ne znam, nija, znači probali smo. Ja imam 2 kila impe, brate moj. Dobar sam. Imam ja 0 kilova, šut, dobro. E, pa to je taktika, dođ vam. A ja sam mislio da sam ja ubio ovu budalubala. Ali nisam. Pa ovu sad, ovog konjaba što smo sfajtali vam, što sam uletio. Ne, misliš, aj polako. Gledaj sad, moramo. Dobro je, bitno je da ne gubimo trofeja, brate, ma ja. Maš li šta hila? Nemam, što znači da ti morat nekog otići ubit. Oj, kad ne pogide. Slušaj, morat ćeš nekog otići ubit da bi ja dobio heal i da mogli, razumiješ da... Ajde, ja ću ići iza tebe. Ne, impe. Poginuo sam. Pa vidim ja... Pa kad nemam pušku, šone! Ne, poginuo sam i ja, jebi ga, burad. Nema veze, šut, idemo, znači ova sljedeća će nam biti sretna, vjerujte me. Oće i ja mislim. Partija broj 3, da, i možda čak i posljednja partija, sve ćemo da vidimo. Šone, pusti to, dođe vam, ima silver koplje. A ima silver, eto me, burad. Ajde, sam što ga neću još uzet ću ovu prvu, a sad uzeti silver koplje. Ajde, i eto, bombica je tu. Bombica je tu, znači bombica je tu, uzma i bombicu. Nije nešto, ali bolje ikakva nego nikakva, ubijaj ovo govno. Inače, i bika obožavam, znači bik mi isto prejak, brate. Imaš ti impe bika, nemaš, jel' da? Bik je najjači, znači baš bi ga volio imati, ali eto šta da se radi. Hajde, bit će sreći za tebe da dobiješ ga nekad. Aj, drž ga, oni su dobri, znači zbog healova, zbog svega, braćo. Op, bam, i jaj, taman da se zapisam u njeg. I uzmaj heal, to. Aj vam, dođ vam polako. Znači sad idemo impe taktika, pičak, sjećaš se u Brawl Stars kakve taktike bile. Pa jel tako, ko sjeća te taktike? Ajde dole u komentarima odmah pište. Znači šut sad impe. Aj, bjež zona, šone, mene zona stiže. Sreća, imam chiller tu, pa ću da se knjižem čuvati. Ja nisam uzeo to govno, imam ja taj item, brat mu. Ko jeba? Pa taj, kad izađeš iš bunje da je dosta brže. Aj, šut, šone, evo ga, beton. Stani. Strijela beton, odlično, to treba. Aj, od vam, dođ vam da vidimo da li ima ovdje koga. Aha, nema, dobro. Nema. Ajmo, evo ga. Tu je. Bam, jao, nahila se govno. Oj, kad ga ne ubi. Opa, drž ga. Opa, to je to, ovaj. Gotov je, bravo, legenda, tu. Sad će doći teammate, evo teammate-a ovdje. Ja mislim, oho, fuck. Čekaj. Okej, evo ga teammate. Gotov je. Joj, pobježi. Healaju se ljudi, Impe, iskorist heal, dođ vam. Što ću ja iskoristavati heal? Pazi, šone. Oh, fuck, polako impe. Polako. Dođ vam, dođ gore kod mene. Imaš možda burence? Evo imam. Pretvor se dolazava. I gdje ćemo sad? E, stan tu. Pa eto, neće nas kontati, jel me zajebavaš ti? Čut samo. Oj, vidi šta dole imaš. Vidi dole stvari, uzmaj. Šucam polako, vidi koja su ovdje ova govna. To, šut. Šone, Od vam. Oj, ja sam failu, impe. Ja sam failu, stani. Stani, brate moj. Okej. Opa, aj vam, dođ vam. Ovo moramo lagano da odradimo, možemo vinat. Možemo definitivno vinat. Ma znam da možemo vinat, ajde, op. Au, impe, pa niks. Niks je brz po ledu. Kližu se, čoveče, ja nisam brz. Znači, niks je brz po ledu, op. Aj, fuck. Ne umre. Opa, to je, mrtav je. Šuti, bravo, legendo. Lagano sam ga sredio. Hajde, ne smi, ne može ovaj, ne dajem prilad. To je. Gotov je. Bravo, legendo, svaka čast. A, nije gotov. Nema se. To je, gotov je, ubio ga je drugi lik. Malo je sjesnula igra, ne znam zašto. Šone. Čekaj, brate moj. Čekaj sekund, dođ vam. Pomoz, Šone. Dođ vam, budalo. Lako, znači, 2-2. Uzmaj ovu, opa. Lako, 2-2. Laganice, sad ćemo sve da riješimo. Nemam ni ja, buras. Šta misliš da ih napadnim? Aj, kako sam je promašio! Čekaj, impe. Molim. Op, to je to, impe. Okej. Mrtva će biti.
Šutim, pretjeskim se gasi, braćo moja, nažalost, ajde. Ajde, op. Ovo je toliko napeto, Šone. Vidi, živ. Živo govna imp. Ubi ga, to legendo. Ne mogu imp. Aj. Ne, poginću. Oj. To je to. Ne, to mene ubiši. To bravo. Je to. To, bravo, legendo. To je to, znači imp je lagano ovo riješio. Šta sam im uradio? Ljudi moji, fijeski mi se ugasio, ali ne, veze, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite, znači, subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!